Otvoreni bazen i sanacija klizišta ka toplom dolu su među prvim projektima iz plana kapitalnih investicija Pirota koji se realizuju. U ovom dokumentu predviđena je izgradnja novih objekata u gradu, poput zgrade hitne pomoći, ali i novi parking prostori i nastavak uređenja trotoara i ulica. Narošto prema selima koje su do sada bile zapostavljena, da rešavamo trotoare, da vidimo kako možemo da smognemo snage da izgradimo dom za stare, da izgradimo službu, zgradu za službu hitne pomoći, da rekonstruišemo gradski stadion u nekom narednom periodu, da izgradimo postrojenje za prišćavanje otmanih voda, što se tiče deponije, da završimo postrojenje za sekundarnu separaciju i novo telo deponije, sa komunalcem da uvedemo primarnu separaciju u gradu, dakle to je veliki posao koji nas očekuje. Ovaj strateški dokument odnosi se na period do 2024. godine. Mislim da ćemo do 2024. godine uraditi mnogo od ovog plana, da ne kažem koji procenat, ali zaista mnogo projekata zavisi na kraju krajeva od izvora finansiranja. Znate da mi imamo stabilan izvor finansiranja iz budžeta grada Pirota, ali učestvujemo i u programima prekogranične saradnje, sarađujemo sa ministarstvima, javljamo se na njihove konkurse. Plan kapitalnih investicija usvojen je u martu ove godine. Tada je rečeno da je ovaj dokument podložan promenama u skladu sa potrebama građana.